je rekao da se igra u 6 dvorana, praktično 7, s tim da učesnika, trenera, igrača, igračica, je nešto oko 980. Znači 980 dece je trenutno, učesnika turnira je trenutno u Novom Sadu u 7 dvorana. Vi imate privilegiju da budete prisutni otvaranju, a dragi prijatelji sporta, posebna čast i ponos predstavlja nam trenutak kada turnir otvara čovek čije ime zauzima posebno mesto u istoriji srpskog i svetskog rukometa. Ovde među trenerima ima zaista velikih imena i značajnih legendi rukometa. Spomenut ću Ljiljanu Knežević i tako dalje, ne znam više sad ovde ko je sve. A ja bi sada postavio, i on će otvoriti ovaj turnir, čoveka koji je najtrofejniji srpski rukometaš. Pobeže mi sve. Ove savremene tehnologije, pa šta da radimo. Gospodin koji će otvoriti turnir je olimpijski i svetski šampion, kapiten olimpijske generacije, legenda našeg sporta, rekao sam već, najtrofejniji rukometaš Srbije, čovjek koji je primer kako se talentom, radom i skromnošću stiže do vrha. Sa velikim zadovoljstvom molim Momira Rnića da zvanično otvori turnir Rastimo 2026. Pre svega, dobar dan i posle ovake najave teško je pričati nahvali mi Jaša Galić, ali dobro. Pre svega da vas pozdravim i izuzetno mi je zadovoljstvo što vas vidim u velikom broju. Drage devojčice, dragi dečaci, treneri, gosti i svi ostali. Nadam se da će vam biti u Novom Sadu lepo, da ćete se lepo družiti, jer zaista Novi Sad ima i ekipu rukometne Vojvodine, koja je deseosovski prvak države, znači došli u rukometni grad. Pre svega vam poželio da se lepo osjećate, da se družite, da steknete nova prijateljstva i poznanstva. Kada vas vidim u tolikom broju, sjetim se i ja mojih dečačkih dana, kada sam ja tako isto počinjao, rodio sam se u jednom malom mestu, Sečnju, koje je samo imalo rukomet i tako smo mi krenuli da treniramo, eto, i stigo smo do vrha, verovatno će neko i od vas krenuti tim putem. Bavite se deco sportom, bavite se sportom, sport je nešto najlepše, ne moraju biti uvek prioritet rezultati, medalje, prva mesta, jer sport stvara prijateljstvo, drugarstvo koje traju za čitav život. Zaista mi je puno srce kada vas lako vidim i ja bih vam poželeo lepo druženje ova 2 dana, da se družite, da se takmičite i na kraju neka pobedi najbolji. Od sveg srca želim vam lep boravak u gradu Novom Sadu i proglašavam turnir otvorenim. Srećno! A da li imaš neku poruku posebnu kako da dođu da budu olimpijski šampioni? Nije to zaista lako. Lako je reći olimpijski šampion, ali zaista treba mnogo truda uložiti. Moraju i sve kockice da se slože u tom pohodu ka tim velikim ostvarenjima. Ja sam eto imao zadovoljstvo da budem i olimpijski i svetski prvak, vice šampion sveta, bronzani na drugoj olimpijadi, tako da zaista pregršt uspeha stoji za mene, da se sad lično ne hvalim, Jaša je to rekao, ali sam znam koliko sam truda i znoja prolio dok sam stigao do toga. Znači jedino i osnovno pravilo je ka tome, nema odustajanja, voljni moment do neba i naravno da budu rođeni pod znakom zvezde, da ih povrede mimoiđu, jer je to nešto najgore u sportu, ali bez rada i odricanja računajte da ne možete da postignete veliki uspeh. A kada vas vidimo u velikom broju, ovako, od ovih malo nižih, pa malo većih, krupnijih, ja verujem da je ta volja u vama, jer da nije, ne biste bili danas.
Hvala. To bi bilo sve najbolje da se vi vratite svojim utakmicama, i da zajedno proslavimo najbolje ovdje među vama. Srećno i vidimo se na kraju turnira na finalnom danu.